Rekonstrukcija bolnice, opšte bolnice Pirot se nastavlja. Prva faza energetske efikasnosti je završena. 11. januara tekuće godine je potpisano okončanje radova. Ostalo je par tehničkih sitnica koje se zovu dorada da se reše u narednom periodu. Čekala se takozvana građevinska sezona i poboljšanje vremenskih uslova. Nadamo se da će to biti otklonjeno u najkraćem mogućem roku. U toku je druga faza rekonstrukcije, priprema projektne dokumentacije za nadalje raspisivanje tendera za izvođača radova. Ja se nadam da će projektanti u planiranom vremenskom periodu od, ako se ja ne varam, 360 radnih dana uspjeti da rade kompletnu ta projekat opšte bolnice Pirot, na osnovu čega bi se posle radili, izvršavali i radovi. Za sada smo uspjeli da rešimo tri objekta koja će biti dograđena u dvorištu opšte bolnice Pirot. To je savremeni dijagnostički centar, to je prostorije za službu psihijatrije i to je savremena nova energana. Rešena su pitanja prvog, drugog, trećeg, četvrtog sprata, odnosno svih stacionarnih službi. Kompletno je preuređen i organizovan i do sada nefunkcionalni peti sprat. Ostaje još par usaglašavanja između projektanata i korisnika opšte bolnice Pirot u polikliničkom delu, gde je skoro više od 80% završeno. Ja se nadam da će do kraja sledeće nedelje biti sve što se tiče tog idejnog rešenja urađeno i završeno.